Pozdrav YouTuber, evo nas na ovom novom našem klipu. I da, igramo danas Lucky Block Crke. Inače, našao sam ovu mapu, dobra je već i donao sam, sad je mnogo rano, imamo ne znam oko 8 sati, a subota, dobro. Ovo sam sve pročitao, ko hoće da skinemo mapu i mod ima u opisu videa i link. Mi ćemo uzeti od ove farbe, možemo plavo. Ok, mi smo ovdje, šta ima ovdje, ništa, crafting table i ovdje ima ovoga. Ok, ovdje možete multiplayer da igrate, ima 1, 2, 3, 4, 5, 6. Znači 6 storica može isto da igraju. Press the button if you want to count down. Ok, samo da stisnemo ovo. Čekaj, ovako. On your marks. Get set, go! Jo, čekaj, Glopanderu. Game mode 0. Ok, nema veze. Malo jajeta, idemo dalje, nadam se da neće biti toliko dugačka, neću danas moći toga da snimam. Da vidimo. Čoveče, šta je sad ovo? Šta sad, nikad nisam vidio. Dobre stvari, baš dobre, ja. Imamo malo cveća i tako to, rabita. Ok, inače još ništa loše smo dobili, ovaj bow, jak je, da. Imamo i još jedan bow, još je bolji Lucky bow, inače, dopada mi se mapa, šta hoćeš ti, Ajde bre, stisni. 10. Neću ja, ne boj se čoveče. Mada, čekaj samo da vidimo. Dođe vamo bre, gdje ćeš? Samo da vidim. Fali nam jedan, čekaj, dajde da kupimo ove jednom. Inače je sve preskupo. Eto da obučemo ako dođe neki. Kako su dobri. Čoveče. Kad dođe onaj Bob, on neće nas ubiti čoveče. Boži. Tako smo dobro obučeni. Opet dijamanata, dobro. Mačke, dešte bre, što su slatke. Ok, idemo dalje, inače nisam sad našao nikoga koji hoće da snima isto i trebali smo i server još da napravi. Evo ga Bob, brže. Ajde, daj. Šta je sad ovo? Nemam pojma da moram. Ovdje? Ne. Šta je ovo bre? Ovdje. Labirint, ok. Baby je Servina, iskao kako je sladak, čekaj. Ok, nikad nisam vidio ove Lucky blokove, znači novi su 1.8, ko hoće da skine naravno u opisu videa, ništa nismo loše dobili do sada. Čekaj samo da bučemo ovo ako dođe opet Bob ili tako neki momci. Ok, to je to. Ti. Znao sam, čoveče, a nema checkpoint, stvarno. Čoveče, nema checkpoint, to. Mislim da će staviti spawn point tamo negdje, čoveče, koliko moramo da idemo. Inače, multiplayer bi bio još zanimljiv, ali nisam sad, kako sam već rekao, našao nikoga. Ako hoće da snima sa mnom, neko piše jednom u komentaru, možda ću ga naći da stavim u da ga zovem na Skype, najbolji na Skype. Ok, ovdje imamo inače sada labirint, možda ću i vidim Baby Srbina, nemam inače to ništa od oklopa. Čoveče, kako ovdje da prođem sada? Glowstone, čekaj. Ovo nisu moji blokovi, ja sam plav. Ok, to, ništa dobro. Ok, stavimo ove pantalone. Stvarno moram ovo. Šta je sad ovo? To, dijamanata. A to koliko dijamanata? Koliko smo dobili? 14, ok. Nemoj ništa loše, ok. To možemo da uzmemo, da obučemo malo. Ovo nećemo. Zašto što imamo začarane, nevjerovatno dijamantske. Ok, ovdje malo parkour. Što sam glup. Inače,
zanimljiva mapa, pošto... Čekaj samo nešto da vidim. Imaš li marš? Nemaš. Jedan dijamant mi fali. Ja, čoveče boži. Nema veze. Inače, zanimljiva mapa, pošto... Lepa napravljena. Evo su konji. I nekad ima parkour, nekad nešto drugo. Ne znam sad što je sa ovo Lucky blokom bilo. Ovi se tresaju tamo. Ali nema veze. Ajde, nadam se. Ok, nije ništa loše. Možemo da pokupimo, da pucamo s obovom. Ok, ovdje ima mali... Well, the problem's your problem. Ok, ovdje ima mali parkour. Oj. A, čekaj bre, čoveče, nema to veze. Nećemo uzeti TNT. Nadam se da ćemo proći. Ne znam koliko je mapa. Imamo tu Rabbit opet, možemo da pokupimo. Dej, gledaš, a? Ede se, to ti je killer, bre. Htio sam sad da stavim, nisam znao gdje. Ja, nisam stavio spawn point, čoveče, što sam glup. Mnogo sam glup, zaboravio sam da stavim spawn point, čoveče. Sad ću morati odmah. Inače, ovaj Juri villagere već cijelo vreme, ali dobro. Šta hoće, može. Ali villager je vjerovatno... ne diraj villagere. Čoveče, gdje si, evo da ga spasim, malo je sad trči. Ajde tamo već. Morat ćemo malo ovdje da preprečimo na ovu stranu. I ovdje ćemo morati labirint. Čovečec za malo da me ubije. Čekaj, da li može da uspijemo? Ovaj jump može. Ok. Evo su dijamanti malo, 16 dijamanti, nije baš malo, ali puno. Ok, dalje. Zanimljivo malo parkura. Inače nalazi da ću stići sve da odigram od mape, ali ne znam, vjerovatno i neću, pošto ne znam, 2 epizoda možda, pošto nemam sad toliko vremena, kako sam već rekao, što mi daju damage. Čekaj, nemam ništa da jedem, čoveče. Ne mogu ni da trčim. Čoveče. Jao, evo ga, malo da jedem, ajde. Ok, moram da te jedem, izvini, ali bio si killer. Tako ovdje. Ok, koliko dijamanata imamo? 16. I dalje. Ok, ovo da jedemo malo. Inače, pantalone imamo već. XP. Kako ide bre, čoveče. Ok, jedi malo ovoga. Neće nam trebati to. Ok, prešli smo. Ok, to smo uzeli. Ok, jaje. Neću sad da trošim vremena. Jao, čoveče, šta ćemo dobiti? Ne, ništa loše, ovo je to. Dijamanaca, smaragda i to, 35 je toga. I to, nešto dobro. Dijamantski, čoveče, nisam ni pokupio. Eto. O ne, bre, čoveče, opet ovo glupost je. Kako ovo mrzim, čoveče, koliko da ga tresem ovdje. Čoveče, moram da idem u game mode, da pređem ovo, zaboravio sam i opet spawn point, što sam glup, inače gledajte malo mape. Dobro, evo ga opet zombi, glupije sve ne radi. Čekaj bre, čoveče, da stavim spawn point, bre. Malo više na tamo, eno su kaktusi. Inače ovdje sve je isto parkour, ovdje su malo konji preskačeli, ali dobro. I ne znam sada, kako smo čekaj, možemo li ovako malo da ubrzamo.
Ok, možemo. Mnogo je brže. Čekaj, da, ok. Da stavimo spawn point. Čekaj, ovdje smo bili. Slash spawn point. Ok. Ništa. Ok, dobre pantalone. Nemoj ništa. O, to nam treba ako dođe neki glupanderski zombi. Ijo, kako je jak čoveče. Ok, to smo brzo uradili. Ok, nemam sada moje dijamante od malo pre. Samo da ne bijemo. Tu su moji. Čoveče, koliko li ide. Znao sam, samo sam znao. Znao sam, čoveče. Ok, to smo dobro proskali. Ovdje da uzmem moj mač. Da stavim pantalone. Ok, znači onaj creeper je sa gromom, on je nevjerojatan, ovdje nešto zabagovalo. Ok, sad nije više. Nećemo ovo gluposti da kupimo. Šta je ovdje malo, možemo ovo da ponesemo, da jedemo malo od toga i toga ćemo ponesti malo. Ok. Lucky villager. Ok, mnogo sam glup, nevjerovatno glup. I opet sam nevjerovatno glup. Navrno. Čekaj da stavim ovo spawn, pa nije fair, čoveče. Mislim da ću morati još malo i da prekinem epizodu, čoveče boži. Ne mogu više da... Nema toliko vremena danas, duga epizoda. Čekaj bre, kako da... Ok, u game modu sam, nevjerovatno. Dobro je bilo to. Nema veze, ajde sad dalje. Izvinite, nema toliko vremena da nas... Pulci ovo. Sveća malo. Što je ovo bilo, lapis. Bežite mi sa očiju, kako ovo mrzim, znaš te čoveče, boži. O bože, moramo ići malo dalje od ovoga. Idemo ovo. Ovdje, može. Spawn point i game mode 0. Ok. Neće nas još napasti. Šta je ovo? Znam od jednoj mini igri da je bolje ne skakati. A, ok. To ti kao... Znao sam, inače ovo je malo teže. Ok, to. Ok, dobar parkour malo. A, villager, čoveče, stvarno. Pa nije fair, bre. Ok, to. Spawn point. Zbog njega smo došli ovama. Ok, znači fair je. Ako hoćete nešto da me... Da kažete da nije fair sad što sam napravio. Da li je nekada ovdje kraj, čoveče, boži. Neću da imam ogromnu epizodu. Vidjet ćemo. Ako sad tek dođe ovaj bre. O, čekaj. Krompir. Šta je ovo? Jump and jump. A, čoveče, koliko nam te... Inače, ne znam sad baš da li su snimali ovaj bre Bogdan i Đole ovu... Jo! Ne mogu sad otvoriti. Ok, ova je dobra. Nema veze. Dalje. Stvarno. Mislim da je
ova mapa prevelika. Zbog toga će morati malo da snimati u 2 epizoda možda. 2 epizode. Spawn point i game od 0. Stvarno. Okej. Moramo ovako, kao neki lift. Idemo gore. Okej. Final sprint, okej. Skoro smo gotovi. Mislim da smo gotovi. Dobro je napravljena mapa, inače ovdje su malo strelena tamo i... Blue has won the race. To čoveče, pobedio sam. Eto, prešli smo mapu, šta piše još ovdje, P4P arena. Čekaj da vidimo šta ima u P4P areni. Da, pobijemo još malo ovoga. Okej, šta je sad ovo? Okej, neko bije Vukan. Okej, to je bilo to što se tiče ove epizode. Hvala vam što ste gledali, ako vam se svidio klip, naravno stavite komentar ili tako nešto, like ili dislike, ali nemoj, samo like može i vidimo se u nekoj narednoj epizodi. Nemoj da umreš, nemoj, čao.